velika mi je čast zbog vanrednog napređenja u čin pukovnika. Smatram da sam poput svih svojih kolega za vreme vanrednog stanja samo radio svoj posao i trudio se da dam svoj doprinos za suzbijanje virusne infekcije. Jedan od mojih zadataka je briga o privremenoj bolnici na Beogradskom sajmu, gde smo se trudili i dalje nastojimo da obezbedimo najbolje moguće uslove za lečenje zaraženih virusom COVID-19. Ovo napređenje biće podstrek da nastavim da i u buduće časno i pošteno izvršavam sve zadatke koje se postave pred mene.